Dobro jutro. Ponovo sam došao na Grunarsko jezero u Rivola. Došao sam na staro, provereno mjesto u nadi da ću bolje proći nego prošli put. Sve sam spremio. Tu su mamci, imamo listu, kukuruš i čerac, kuvana pšenica, crvići i normalno primama za hranilicu. Pecat ću fiderom, ali pre nego što počnem sa pecanjem, malo ću pokupiti smeće koje je neko juče prekjuče ostavio za sobom, kako da ribolov bude pravi užitak. To ću odložiti u ovu kantu, pošto nema kontenera. Koliko toliko sam počistio, sredio. Sačekat ću još 5-10 minuta da još malo svane bolje i onda ću zavaciti. Bistro. Počet ćemo sa mamcem kuvanom pšenicom. Dva zrna kuvane pšenice staviti. U hranilicu standardno kuvana pšenica. Zatvaramo praška s hranom i počinjemo pecanje. Bistro, kolege ribolovci. Dobro jutro. Evo, skoro sam zavacio. Pa došao sam malo ranije, ali sam skoro zavacio. Pa evo, prvo sam zakačio. Ma da. Ja nisam video, mislim da nisam. Jel? Ozbiljno? I pa ne, tako kažu. A, kamo izađeš iz ove kuće. Iz ove, bele?
babuška. Na kukuru šećera. Samo što sam zabacio, odmah je gađala. Kolege ribolovci, za ovaj dan ribolova toliko od mene. Čujemo se i vidimo drugom prilikom. Želim vam uspješan ribolov. Pozdrav i bistro.